Dio svog bogatog životnog iskustva s nama je podijelila i Rabija Mujdžić. Ja se zovem Rabija Mujdžić. 71. godine došla sam 3. januara. Tako živimo tu. Teško bilo početak. Mnogo teško. Nije bilo puno naših. Jako teško bilo. Imali smo našeg jednoga od nas i tako smo sa njim. On nam je puno pomogao. Tumačio iz početka i tako. Poslije smo onda mi sami borili se kroz život. Nismo znali, nego samo smo radili. Je bilo dosta uređeno, dobro je. Dosta dobro. Dobro se složimo sa Švedima. Gdje god stanujem, dobro imam komšije, mnogo dobre komšije. Zadovoljna i pomognu mi, ja njima i tako. Pa, hranu našu on dosta hoće, vole. Puno vole i gledaju kad spremamo i na poslu kad sam dole, svi vole da jedu našu hranu. Zadovoljni su. I čak išli su sa nama puno njiha. Pite vole puno. Sve viću hoćemo da im pokažemo, da ih naučimo da oni prave. Ima Šveda što su i postili sa nama. Pa nisu cijeli Ramazan, ali ima pa im je, kaže da je to fino, da je to dobro. A na poslu nas dosta ima ovi svakvi što i poste i tako. I bio je jedan Šved mlad, on je postio 4 dana i rekao je da je to fino. Oni Švedi kad se naljuti, oni ne znaju da ono nose i da mrze, da jako su onako kulturni. I pričaju postoje kod da ništa nije bilo i tako su.